na ovoj sednici značajno prepoznaje rezultate postignute u prethodnom periodu. Na ovoj sednici, dragi prijatelji, smatramo više nego opravdanim da se svima zahvalimo za doprinos koji ste svaki na svoj način tokom ove jubilene decenije pružili i da na najkraći način prilike kažemo šta želimo i kako vidimo narednih 5 godina ovog javnog komunalnog preduzeća u kontekstu naravno razvoja grada Subotice kroz očekivano stvorenje godišnjih planova, jednom reču zašto ćemo se u tom bližem narednom periodu zalagati. Od Szabadkai gázművet ma ünnepli 10 éves fennállása. Köszönjük mindenkinek, aki hozzájárult ebben a 10 évben ahhoz, hogy ez egy sikeresen működő közvállalat legyen. A továbbiakban pedig néhány mondatot mondunk az 5 évre vonatkozó terveinkről. Dragi osnivaču, lokalnoj samoupravi u Subotici i građanima poznato je da je ovo javno komunalno preduzeće jedno od uspešnijih iz komunalne sfere, koje beleži istaknuti trend razvoja od samog svog osnivanja i u finansijskom i u tehnološkom i u organizacijom smislu. Iako same cifre nisu tu baš jedina i najobjektivniji, su tu baš najjedini i najobjektivniji pokazatelj tih kretanja, treba istaći da je u ovoj delatnosti promenljivost uslova poslovanja znatno brža i posledica su brzih promjena spoljnih faktora koji uključuju sve turbulentne promjene na tržištu nafte i gasa u svijetu. Iz tih razloga potreba tržišne i zakonodavne adaptivnosti je veoma važan uslov očuvanja tog sadašnjeg dostignutog nivoa razvoja. Globalni tržišni poremeći mogu radikalno da promene sve dosadašnje pozitivne ocene i reference u ovoj delatnosti i čak da dovedu pod znak pitanja planove razvoja ovih preduzeća. Bukvalno, u jučerašnjeg dana u prošloj godini 2014. smo kao država i svi distributeri pravili planove snabdevanja gasom iz poznatog južnog toka, računali na veću sigurnost u snabdevanju gasom i zašto ne reći i na manju nabavnu cenu gasa, pozitivne transferne takse itd. i druge benefite za državu, a već danas smo svesni da je voljom velikih ovaj projekat tačno pre godinu dana raspušten. Do pre nedelju dana smo na sličan način to isto prihvatili od gasovodnog projekta Turski tok i od naše Tesla kraka, koji je od nadležne Evropske komisije kategorisan kao projekat od prioriteta u Evropi, pa je danas iz poznatih razloga taj infrastrukturalni projekat u najmanju ruku pod znakom pitanja. Mindenki számára ismert, hogy a mi közvállalatunk egyike a sikeres vállalatoknak, Szabadkán és Nyugaton, Szerbiában. Tény, hogy a gazdasági mutatók számok nem mindig objektívek, figyelembe kell venni sokszor a gyorsan változó külső körülményeket, mint például a kőolaj és a földgáz világpiaci árának változásai, a déli áramlat építésének leállítását, valamint a török áramlat és a Tesla átképítését. Poštovani prijatelji i saradnici ove delatnosti, brzo pomene, malo pre spomenuti spoj političkih faktora u ovoj delatnosti, mogu da uzrokuju nagle promene tržišnih i ekonomskih parametra u zemlji, po najviše cene gasa, a time i prostor za pozitivno privređivanje snabdevača i distributera gasa, odnosno ovde prisutnih krajnjih korisnika gasa. U najmanju ruku mogu da otežaju planiranje planovima poslovanja koje projektujemo za svaku narednu godinu. A külpolitikai tényezők sokszor erős változásokat eredményeznek a gazdaságban.
gazdaság terén, amelyek mind kivannak a gázárának változására, és nehezítik a mi tervezésünket. Uvažavajući ovu okolnost, Subotica gas je, će u svim planovima, trenutak je da to ovdje kažemo i na ovom skupu, i vizijama u narednom periodu, uz usmeravajuću ulogu našeg osnivača i zakonodavnih okvira da kako, i svih drugih ograničavajućih normi u prvi plan postaviti potrebe naših građana, dalje razvoj infrastrukture na teritoriji opštine Subotica i kao globalni cilj interes i ulogu osnivača preduzeća. U tome tražimo od vas daju pomoć i saradnju, a mi ćemo se odlučiti kvalitetnim pružanjem usluga svim potrošačima, participiranjem dela dobiti u opštinski budžet Subotice, poverenjem i korektnom poslovnom saradnjom. Posebno ćemo se truditi da subvencionisane kategorije potrošača koje su do sada bile ostanu i dalje deo poslovne politike preduzeća, pre svega misleći na besplatan priključak građanima Subotice, školama, predškolskim ustanovama, nekim verskim objektima i tako dalje. Tražit ćemo i dalje da radimo planski i na društveno prihvatljiv način. U tome prihvatamo sve razložne kritike i sugestije, reklamacije i zahteve, smatrajući kolektivu da ovo može brže i efikasnije. Célunk előtérbe helyezni fogyasztóink és a közvállalatunk igényeit, az infrastruktúra fejlesztését, valamint alapítónk és önkormányzat szerepét és érdekeltségét. Ebben kérjük továbbra is az önök támogatását, mint pedig igyekszünk ezt megtalálni minőségi szolgáltatással, bizalommal és korrekt együttműködéssel, valamint a szabad költségvetéshez való hozzájárulásunkban is kifejezzük el hálánkat. Célunk folytatni a vállalat gazdasági politikáját, többek között biztosítani az ingyenes gázbetöltést a háztartásokba, oktatási intézményekbe, vallási és felekezeti felekezetek részére. Dragi gosti, uz obazrivost prema gornjim uticajima, malo pre rečenim, Subotica gas, moramo to reći na ovakvom svečanom skupu, ima jasnu poslovnu viziju i poverenje prema naporima naše vlade, nadležnog ministarstva i Agencije za energetiku i razume njihove poruke koje gasnu privredu čine za budućnost zemlje, a gas pozicioniraju kao energetiku budućnosti. Te vizije našem kolektivu, ta vizija zapravo našem kolektivu najkraće glasi. Što sigurnije i što komfornije život građana, obezbediti što više ove energije poslovnim potrošačima ovdje prisutnim sa gasovnog sistema i obezbediti maksimum bezbednosti i zdravlja ljudi transmisiju te energije. Za ove ciljeve poslovni detalji cifre nisu nam uvijek najvažniji. Viši tehnološki nivo, primjena međunarodnih standarda, ažurnost i maksimalna odgovornost, kao i visok kadrovski potencijal, su glavni parcijalni segmenti poslovne filozofije javno-komunalnog preduzeća Subotica gas za naredni period. Az elkövetkezendő időszakban a szabadkai gázművet fontosnak tartja a magas szintű technikai megoldások alkalmazását, a nemzetközi szabályok betartását és bevezetését, valamint a képzett munkaerőnek a további foglalkoztatását és annak növelését. Drágy
dragi prijatelji, dragi saradnici, očekujemo da nas u tome i dalje pratite. Svaki smo interesa, a od predstavnika političkih partija ovdje prisutnih da nam ostvarenju boljih ciljeva u lokalnom parlamentu olakšaju poslovni ambijent. Tisztelt barátaim, jelenlevők, kérjük a maguk segítségét céljaink elérésében. I na kraju, sa posebnim zadovoljstvom, svojim radnim kolegama ovdje prisutnim i penzionerima ovog preduzeća, koji su u ovaj kolektiv ugradili deo svojih radnih biografija, čestitam ovaj jubilej koji ćemo znati i večeras zajednički da obeležimo na separatnom radničko-penzionerskom druženju. Hvala svima što ste nam omogućili da danas podijelimo ovaj kolektivni osjećaj zadovoljstva s vama jubilej 10 godina rada i postojanja. Végül, de nem utolsó sorban gratulálok minden munkatársaknak, akik mindig utoljára vannak, nyugdíjas kollégáknak, akik eljöttek, akik munkájával hozzájárultak, hogy egy közvállalat létezzen, és így járuljunk. Felkérem magukat, hogy tartsak meg ünnepi beszédjét. Je kratak period, niti je dug period. Ali je po meni bio jedan veoma značajan period za ovo javno komunalno preduzeće. Ja sam možda na neki način i saučesnik stvaranja ovog javnog preduzeća, jer 2005. godine kad su se preganjali sa našim tadašnjim koalicijskim partnerima, smo došli do tog ubeđenja da gasnu distribuciju na teritoriji gasa na teritoriji grada Sucita da razdvojimo i istvojimo iz svijeka i da stvorimo jedno novo javno preduzeće koje će se baviti samo sa tom delatnošću, koje će biti specijalizovano faktički za distribuciju gasa i faktički proširenje kompletne mreže. Dotle je to funkcionisalo u jednog javnog preduzeća. Gledano, unazad 10 godina mislim da je to tada bila dobra odluka. Pokazalo se da je to bila dobra odluka. Nisu se odluke bile dobre vezano za razdvajanje javnog preduzeća, ali ja lično smatram da je tada bila jedna dobra odluka i pokazala se vreme pokazala da je dobra odluka. Posebno bi se zahvalio i gospodin Hrvatsko, koji je na neki način bio čovjek koji je izneo na svojim plećima stvaranje preduzeća, stavljanje, postavljanje temelja rada preduzeća. I jeste ono što je gospodin direktor rekao, javno komunalno preduzeće Subotice Gas jeste vjerovatno najzdravije, najefikasnije, ili tako da kažem, respektabilno javno preduzeće u okviru onih 14 javnih preduzeća koje rade pri čiji osnivač grad Subotica na teritoriji naše lokalne samouprave. Ja bih poželio da nastavim putem. Ovo javno preduzeće je zaista stalo noge, ima svoju sopstvenu imovinu, investiralo je u proteklom periodu mnogo, otplatilo sve svoje obaveze koje je imalo, u finansijskom smislu, u tehnološkom smislu, u stručno-kadrovskom smislu, u javnom preduzeću, zaista se prime mnogim javnim preduzećima i na teritoriji grada Subotice, mislim, mnogo šire. I nadam se da će se nastaviti taj trend koji je počet pre te godine, da iz godine u godine u javnom preduzeću uplaćuje najviše, najveći iznos dobiti grada Subotice, to nam je jako bitno, mnogo nam znači. Ja se nadam da će i mnoga druga javna preduzeća se priključiti, vidim već neki priključak u budućnosti vezano za ovaj veći iznos dobiti u budu grada Subotice i to je znak da su zdravi, da su efikasni, da dobro postoje. Želim i rukovodstvu javnog preduzeća i svim zaposlenima još mnogo jubileja. Nadam se da određenim odlukama sa viših nivoa nećemo doći u situaciju da moramo privatizovati ovo javno preduzeće. Ja više smatram da je ovo javno preduzeće zlatna koka naše lokalne samouprave i da treba da ga zadržimo kao vrednu imovinu, kao vredan resurs ove
granice i u tom smislu mislim da njihov rad, njihovo zalaganje, njihovi rezultati će biti i primjer među našim postojima i doprineći razvoju pred naše zajednice. Želim vam mnogo uspjeha u budućnosti, mnogo jubileja i mnogo zaka. Hvala. Ljudje mi šurajim, to je i gospodu preko Hrvatsku diskat, to je zvod, dakle, toliko zove, diskat trendy gang, iš, diskat je Hrvatsku, tiše i više. Ozgod dolgo je djel, to je zvod provonsu, ona je nepotizira šubina, ljubi kuma, ona je igra zavol, neke dne mi su negu jedne i bez tizira šubine mod. I sem, to je zvod, zavol, tizira, kibri tamo gada djel, hodnje koji še, niš to je zvod, Kvizvalo teď, no je nerdný, že kvizvalo ty šokura mi kortizy, vrace ve tího zábrana, kvizvalo to zvalo pýta, že to se pro mě to za pogod, okor mě kýrdy, že šlo to na dvě týždě. A ještě je, osmo to dnes jde, osmo to tam je již rozměně do dvého nojo, a ještě dvě týždě u hlavu pojí. Kvílo na gasu hlavu, tak že to, jeho to by se kývalo se to, ještě je kvílo kvizvalo to kresku, písal šík, čo bylo dělo, že to je zvalo to krisire, kvá to šak krisire. I šíko zábol, osmo to mě kvílo, kvíl se ní remélem, hogy még sok ilyen jövőjön, mégis remélem az alapító részeből is, hogy ez a továbbra is ilyen hatékony eredmény is marad, hiszen számunkra ez kiemelten fontos, az a jövedelem, amelyet nyerességként állapodik a közvalat, az évről évre növekszik is a költségvetésben, jelenleg meg az önkormányzat költségvetésében, és azt gondolom, hogy példaértékű az, az az összeg, amely megnyílik az önkormányzat költségvetésében, hiszen ez a cég nyereséges cég, általában közvállalatok vagy minimális nyereséggel dolgoznak, ha nincs egy nyereség, ez a közvállalat igazából hozza azokat az eredményeket, amelyeket elvárhatod, és azon az átvegyező Brüsszelben és a beruházásoknak köszönhetően, illetve a szakkádárban köszönhetően tovább is eredményes lesz. Kívánom nekik, hogy még sokáig sok helyen jövőt üljönek meg, erőben meg viségben, és természetesen a munkásra és vezetősége is eredményes legyen Zárkához Brüsszelben, és köszönöm szépen. Valami előtt szólni, Agencija za energetiku u Republike Srbije, kratko na ovom skupu, evo da kažem da Fortaneza i EKP Subotica Gas ima tri licence za obavljanje energetskih delatnosti, to su distribucija i upravljanje distributivnog sistema za prirodni gas, to je licence za javno snabdevanje prirodnim gasom i licence za snabdevanje prirodnim gasom. Prve dve delatnosti su monopolske, zbog toga postoji i vid regulacije. Pored toga što postoji prirodni monopol obavljanja tih delatnosti, to ne znači da te delatnosti nemaju svojih izazova. Znači svako odstupanje fizičkih ili ekonomskih parametara od planiranih može dovesti do razlike između prihoda i planiranih rashoda i na određen način dozvati delovanje preduzeća. Ta razlika izgubljena se može kasno dokreti kroz neki poznani korekcijni faktor gde se izgubili prihodi na nadoknadu u narednom periodu. Kao jedan plastičan primer navešću da je Subotica Gas regulisanu cenu po kojoj gas pare domaćinstvima dobila računajući da je kurs dolara 107 dinara, a sad je 114. I sve o svemu, to će rezultovati malo otežanim uslovima za sve javne snabdevače uključujući se Subotica Gas u mesecu novembru i decembru. Od nove godine se nadam da će cena gasa u dolarima pasti, pa da će to biti amortizovano. I sami znate da zbog zakona o zaštiti potrošača procedura za promenu cene nije jednostavna, da traje minimalno 60 dana, znači u ovom momentu kad bi bilo koji javni snabdevač podneo zahtev za promenu cene, trebalo bi, ta nova cena bi važna najranije od 1. februara. Što se tiče treće delatnosti, tih ograničenja nema u delatnosti snabdevanja prirodnim gasom, međutim, svi snabdevači su izloženi konkurenciji snabdevača u Srbiji, a postoje najave da će i snabdevači čije su matice u drugim zemljama, odnosno zemljama Evropske unije,
imaju licenca, izvedeli su i žele da se konkurišu i na ovom tržištu. S obzirom da je ovo bilo, ja bih htio da podnosu kako sam ja prvi put došao u kontakt sa Subotom sa gasom, to je bilo 2008. godine, kada sam počeo da radim u agenciji i počela je, kada je trebalo da počne prva primjena tarifnog sistema za regulisanu cenu distribucije, za regulisanu cenu prodaje gasa krajnjim kupcima, to je to zvala trgovina na malo. I agencija je napisala tarifni sistem koji je podrazumio neke novosti u odnosu na dosadašnji rad, dotadašnji rad. Znači, pojavili su tarifni elementi, kapacitet, naknada po mestu isporuke, kupci su bili upisani na drugačiji način. I na jednom skupu je bilo oko 20 distributera javnih snabdevača, većina njih je govorila da je to, tako reći, nemoguće primeniti, da je to puno obaveza, da je komplikovano. Srećem, ja sam imao rešenje, to je bilo Subotica Gas koji je već tada dostavio tabele popunjene s toga sa novim tarifnim sistemom, neke manje korekcije smo izvršili i oni su već imali usaglašeno. Znači, Subotica Gas je bio prvi distributer koji je saglasio podatke i mogao da primeni prvi tarifni sistem agencije. Nakon toga saradnja se nastavila u istom smeru, odnosno Subotica Gas je uvijek bio među najboljim distributerima i javnim snabdevačima što se tiče saradnje sa agencijom. Na osnovu što sam ovde čuo, a i ranije što sam čuo, Subotica Gas je uspešan kao preduzeće, komunalno, odnosno iskazuje dobit, nije u blokadi. S obzirom da cena gasa, ja mislim da je sad ponovo konkurentno porezno sa drugim objektima, na osve ranije navedeno da dobro organizaciju preduzeća, dobro upravljanje preduzećem. Ja sam ubeđen da je pred Irka Prosuvodica sa gasom lepa budućnost i ja im ovo iskreno u svoje lične ime i u ime Agencije za energetiku Republike Srbije želim da još postavimo puno ovakvih jubileja. Sekretarijat za komunalne poslove, energetiku i saobraćaj. Predstavnici. Sekretarijat za financije, pozivam takođe predstavnika sekretarijata. Javno komunalno preduzeće Stadion, mi smo zamenili direktora. Gospodin Božidar Bajrat, lice odgovorno za bezbednost i zdravlje na radu. Sertifikaciona kuća DMSC d.o.o. Beograd. Agencija za konsulting, neinženjering i marketing, to je na zemlji. Agencija za energetiku Republike Srbije. Siemens d.o.o. Beograd, Tetra Vagonka, Bratstvo d.o.o. Contitec Fluid Srbija, Alpak, Subotica. FIBA d.o.o. Fidelite s.o. Ogranak, 8. marta d.o.o. Beograd. Pionir. Rotografika. Imlek. Masterclass Q. Fidelika Pekara, Svarovski, Subotica, Grupa Univer Export, Prešovska ustanova Naša radost, Cinkas, Subotica,
Nada Bojanić je zamenik sekretara sekretarijata za komunalne poslove, energetiku i saobraćaj. Thank you.